Znači, on je onaj koji ga hvale, ismeva posebnom ruglu. I to biće se kreće među nama, a mi ne možemo da govorimo, jer kogod ga pomene, završit će u njegovoj kolumni, reći će da je to književnost, ne možemo mi tako da govorimo o književnosti. To je najedni doživlje književnosti iz 50. godina. Književnost je nešto drugo, ali suština je u tome da on sebe čuva. On od sebe pravi zaštićenu figuru, koja čak ne želim da učestvuje u ovakvim emisijama, pa da malo više razgovaramo o pojedinim poglavljima njegove knjige. Ne može on kao klasik da učestvuje u razgovoru s nama. Pa zato što... Biljana Srbljanović je rekla da je ovo remek delo. Pola sata. Pa to i liči na Biljanu Srbljanović. Ali znaš zašto... Jesi je video sad ovu pesmu što je objavila pre neki dan. Eto, to je to. To je ta vrsta... A znaš zašto on može samo pola sata da učestvuje u emisijama? Šta on s nama da prlja ruke s nama da se valja po blatu? Zato što lečeni alkoholičari, ne Kaloperi, Kaloperovići, ne Stojkovići, nego Basara, oni ne mogu duže od pola sata normalno da funkcionišu u razgovoru i zato je mera pola sata. Ali je knjiga i nastala u Delirium Tremensu. On svojim metodom nas povlači i priziva da govorimo o njemu njegovim jezikom, njegovim načinom. Ko može da pravda Basaru i da govori o Basari nešto tipa pa nemojte tako, pa ipak je on pisac, kada on u tom istom romanu koji držiš u ruci govori takve gadosti koje niko od nas ne može da citira. Tako da gledalci ne mogu da znaju šta on tu piše jer citirajući sve to... Verujte nam na reč. Pa ne, možemo najčuveniji citat samo da pomenemo odatle. To je kada upravo pesnik o kome govoriš se okreće kada Desanki Maksimović pita je, je li baba, je li bi se ti jebala u dupe? A ona sva ushićena na to kaže, ju, ju, ju. Ta vrsta poigravanja sa nekim koji je pisao Krvavu bajku, koji je pisao Tražim pomilovanje, koji je pisao ono prelepu knjigu Jovanke Orleanki, koju retko ko kod nas čita, je nešto što, ne možemo da kažemo da je nedopustivo, nego nama je nedopustivo da njega shvatamo ozbiljno kao književnika, dobitnika nagrada i deo nekakve kulturne elite. Tako da je sa te strane, mi smo prinuđeni da se branimo od toga što je dobijanjem Ninove nagrade po drugi put, on praktično ustoličen na regularnog pljuvača i napadača na ono što mi smatramo svetinjom. Mi ne pristajemo na to da se svetinja može ismevati. To je ono što je... Da li svetinje srpske su nas ograničile na putu u budućnost ili su nam dale snagu da nastavimo dalje. Ti si imao jedan razgovor posle ubistva Đinića sa Dobrislavom Ćosićem koji ti je objasnio da vi niste znali kud ste krenuli, da je ovo što je bilo pre vas bilo bratstvo u krvi, a vi niste pustili krv, zato je stradao Đinić. Ti veruješ Čedi na reč? Verujem Čedi na reč. Da mu je to Dobrica rekao. Ja ne verujem. Mariću, učinio si najveću uslugu Basari. Ovo je dogovor moj i Basare da ga prozvajmo za sva. Možda će mu i Čeda pročitati knjigu. Ako je nešto... Ako nešto Basara žele, onda je... Od prilike ovako je naručio emisiju. Tačno, tačno. Da mu beli orlovi i radikali pričaju o svetinjama. E, ali... I bezgrešno... Ali Šeda je isto... Ne, nego će zemunski klan da ga brani od belih orlova i od radikala. Ako već govorimo tim rečnikom. Mi rečnik možemo da postavimo po modelu koji bilo ko od nas kaže. Ako on pominje nas kao bele orlovi i radikale u neku ruku i ponos... odbrane srpskih naroda od napada u građanskom ratu. Čemu ti voka ne govoriš? Ja uvijek govorim o istom. Kad si ti glumeo bele orlove, Čeda je bio komandos koji je branio tu zemlju. Pa naravno. Pa to su ti, Mariću, to su ti srpske, to su ti srpske vojvode. Ali ti si ti ovde, Mariću. Šutiraju žene u centru grada u Maršu za mir. Je li tako? One žene u crnom. A onda budu reketaši po Novom Sadu. A četiri puta onda. Onda. Da li je to problem? Nepismenosti ili neki drugi stvari? Narkomanije, pa ti kažem, narkomanije. To ja nisam rekao. To nisi, pa ti divno priznanje. Vi meni ne možete ništa da kažete. Pa kako ne možete? Ali definitivno ne možete ni da tražite od mene da ja ovde u emisiji slušam tu vašu tlapnju o svetinjama. Hoćete napustiti emisiju? Kakve sve? Pa naravno, neću zbog tebe da napustim emisiju. Nisam ni Srbiju napustio zbog tebe. Nego sam vas sve pobedio. Veličanstvena pobeda. Naravno da je veličanstvena.
Naravno da je veličanstvo. Mladiću. Da, da, po broju napuštenih Čeda funkcionera koji su se iz takvog miljeja. Izrazili o Čeda najuglednije Jovanović ličnosti u njegovoj partiji. A priča ti o funkcionerima. Bili su Jovo Kapičić, komandant Golog otoka, i Latinka Perović. I to je njegov duhovni veoma, svet. Veoma, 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 meni veoma drage ličnosti. Jedna je, jedna, nažalost, čuti i ovaj je umro. Naciju i ne možeš ništa da mi govoriš. Za kratko vreme dva puta. Ne možeš ništa da mi govoriš. Nacija je očekivala da će odapeti u bolnici od korone dva puta. Evo, to je slika o tebi. Ali govoriš o čoveku. Ti si bio usmeni borac, a dok je Čeda se zaista borio na front. Usmeno se borio. Ne, on je bio pomorski komandos. I Mića, najveći... Ne, bio je komandant podmornice. Najveći instruktor koji je stvorio... Mariću, ajde da razgovaramo ozbiljno, pusti ovoga ajde čoveka. Ajde vi posle emisije razgovarajte ozbiljno. Znači, jer ti si u emisiju ovde sa uglednim intelektualcima doveo agenta jedne strane države. Kakve strane države? On je specijalni savjetnik Željka Komšića. I ovde protežira njegove političke interese u Srbiji. A Željko Komšić je izrazito antisrpski orijentisan. Umesto da od njega tražiš da dokaže da je te prihode kao specijalni savjetnik prijavio našim poreskim organima i da svake godine plaća porez na to, ti ga dovodiš da ovde razgovara kao intelektualac. Ne može strani agent biti intelektualac. Može, samo domaći izdajnik. On je ovde po zadatku. Čekaj, ko je domaći izdajnik? A kad pominjemo reke... Demonstriraju Trumpovi majicama, tražio je od Busha da ga mobiliše u ratu protiv Sadama. Od Sadama uzeo naftu i završio kao potrčko ruskog ambasadora ovde u Beogradu. Ti ćeš tek da završiš. Pa ne, on pokušava, Čedomir Jovanović, pokušava da... Prevedi ovo što je Šešelj rekao. Jeste, ti ćeš Basaru i mene, da objasniš. Objasni sebe, čoveče, svoj život. Čedomir Jovanović, ostavi na miru i jednog i drugog. Pa za razliku od mene, ti zaista koristiš reket i za to ti se sudi trenutno. Ne. I to nad nemoćnim čovekom koga iz ko zna kakvih razloga biješ. Pogledali smo snima, Nemoćna trojica i treba da gledaš. To nije DB organizao, to si sam organizao. I treba da gledaš, svako treba da gleda. Kogod pomisli da moju porodicu može da gazi, treba da zada dok dišem. Kako to je porodic? Da dišem za njih. Kako to je porodic? Za razliku od tebe. Kako to je porodic? Secikeso. Da gazi. Secikeso. Đubre jedno. Znaš šta liči ovo? Ne može ovakav reći. A ne, ne, ne. Secikeso, Đubre. Baduje sa Basaru. On. Čekaj, vi ste čitali mnogo Basaru. A pošto Čedomir ne može ni o čemu ništa da kaže. Ti si umjesto Basara je doveo Čedu Jovanovića. Jer je propali političar. Propali političar i propali privrednik. Njegove ideje su pobedile. On naravno želi ovdje da napravi strasti. Pobedile su njegove ideje. Pa ne, ajmo sad o Željku Komšiću da razgovaramo. On diže strasti ovdje. On, svojom rečenicom. Pogledajte kako je tekao razgovor do momenta kad je on dobio reč. I on je nakon toga krenuo u priču u kojoj on izigrava nekakvog moralnog sudiju. On da izigrava moralnog sudiju. A on vam je sudija, njegove ideje su ali su čak i njegovi glasači, jesu pobedili, njegovi glasači su ga napustili. Čak i oni. Bez obzira na celu pod... Ne, nego su on je samo jednom pobedio svojim idejama. Ja nemam partiju. Kad je učestvovao u organizaciji Đinđićevog ubistva. To mu je jedina pobeda koja je zabeležio. Narići joj. Stani. Ajde, prekidamo. Ajde, idi. Vrati se. Ajde, idi. Ne može ovako. Rekli smo da nećemo. Nećemo ovako, a kako ćemo drugačije? E, vraćamo se na drugu temu. Ajde. Šta ćeš meni? Mene ne možeš da udariš, to je tačno. To vam posla još mene da udariš, Čedo. Znaš kako bi se to završilo? Pa čekaj, učestvovao si u emisijama sa Šešeljom, zašto si... Ajde, vrati se... E, nekad je mogao, sad ne može. Korona je učinila svoje. Vrati se, pričamo drugu temu. Ej, to misliš da samo od tebe zavisi o čemu li drugu temu? On je započeo. On je započeo, pa da. On je započeo, niko nije pomenjao njega. Govorili smo o Basari, govorili smo o romanu. Odjednom kreće on u priču o našim stavovima, o radikalima, belim orlovima, o njegovom moralnom čistunstvu, o sličnostima njegovom sa Basarom, o tome da niko ne sme da nasrne njegovu porodicu, gluposti koje veze nemaju sa nama. Ajmo sad malo doktora da čujemo. Doktore, da li smo mi za posmatranje? Malo smo očistili. Da li nama treba neki drugi doktor? Ne... Mi smo se dogovorili pre emisije da ga izbacimo, samo da znaš. A vi niste normalni. Ja sam za demokratiju. Ja smo se dogovorili da ga izbacimo. Čedu da izbacimo. Operacija? Jeste bili prisutni, doktore? Operacija uspela. Evo, sve dok je doktor.
kratak mu fitilj. Ja nisam čitao ovu knjigu. Ja ne volim tu vrstu literature. Mislim, i praktično sam pročitao samo jednu knjigu. Njegovu i... To je fama o biciklicama prva. Jeste, ne sviđa mi. Ja sam samo tu i ovu. Ne sviđa mi se taj stil. Mislim, ajde, mislim da kažem. Čekaj, ali Šešelj napada Basaru, a govori gore od Basara. Ne, vidiš po čemu se radi. Ja prvo mislim da je to, ovo je bura u čaši vode. Bokan je rekao, Ninova nagrada izgubila svoju vrednost davno, mislim. I list koji stoji iza toga je, nažalost, izgubio svoju vrednost privatizacijom. To je suština cele priče, mislim.